U 2009. godini ostvarena je makroekonomska stabilnost. Pre svega je stabilizovan finansijski sektor, smanjen je platni deficit, popravljen je kreditni rejting zemlje, zaustavljen je pad industrijske proizvodnje i postignut aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom, koji sam po sebi definiše ne samo politiku ove godine, već i srednjoročnu fiskalnu politiku ove države. Ublažene su posledice svetske finansijske krize na taj način što je pad bruto domaćeg proizvoda među najnižima u regionu i u Evropi. Porast nezaposlenosti, takođe je došlo do porasta nezaposlenosti, nažalost, ali je taj relativni porast manji nego u drugim zemljama, iako možemo reći da imamo jako visoku stopu nezaposlenosti.